Sa dolaskom toplih dana, Novosađani slobodno vreme najčešće vole da provode u bašti omiljenog kafića i restorana. Letnjih bašti je sve više, a da li rade po propisima svakodnevno proverava komunalna inspekcija. Ugostitelji, kako saznajemo, uglavnom izmiruju svoje obaveze. Mi smo u prethodnom periodu samo imali 10 slučajeva u ovoj sezoni da smo morali da donesemo rešenje i zaključke, da uklonimo te letnje bašte i sada imamo takođe u ovom trenutku u proceduri još nekoliko takvih predmeta gde jednostavno ugostitelji ili nisu pribavili rešenje ili su postavili svoje letnje bašte u suprotnosti s pravilnikom i rešenjem koje su izdate. Kako nam je rečeno, nepostojanje rešenja za postavljanje letnje bašte najčešći je razlog za uklanjanje iste, a takva opomena može kasnije da bude prepreka u dobijanju novog rešenja. Neke se dižu i mimo propisanih tehničkih uslova. Ima nesavesnih ugostitelja do te mere koji uopšte ne žele da pribave, pa pokušaju da ostanu neko vreme. S druge strane, imate ugostitelje koji postave tako letnje bašte koje nisu u skladu sa pravilnikom, jednostavno ne mogu da dobiju rešenje ili se dešavaju slučajevi da ugostitelji nisu izmirili lokalnu komunalnu taksu iz prethodnog perioda, a žele da postave i ove godine. Samim tim mi moramo da im uklonimo letnju baštu ukoliko ne izmire obaveze, jer to je preduslov za dobijanje rešenja za ovu godinu. U komunalnoj inspekciji podsjećaju da je minimalna kazna za nesavesna lica 5.000 dinara, za firme i preduzetnike 20.000. Ukoliko se ne izmiri, sledi prekršajna prijava i u tom slučaju iznosi su daleko veći.